Nisam te čuo, ponovi opet. Vidi da li nema mnogo snijega tu? Pa neka velika urzina ili tako nešto. Ne znamo mi. Pa zaobiđi vamo ko smo mi išli. Problem, mogu ja je udaku da ovi ne mogu. Pa Što pitaš kuda? mogu ja i odaku da oni ne mogu. Ajde, daj mu tu nek se ripi, ajde. Levo, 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 levo. Ide on dole. Ide onda između ovog kanala ovdje. Ide oda gore. Dole. Nemaš toliko potreba ti dat možda ovdje. Sad je onda očito ovo moranje, ali sve ovo. Znaš koliko je bilo kad ću svat prvi? Pa nisam ja išao tu. Nisi bio na sam? Ne, nisam posle išli. Tako, dobro. Nisam posle, razumiješ? Polako jebote, kurva.